celu priču smo ušli zato što je to neka moderna porodična stvar. Igra se dosta brzo i lepo. Ljudi očekuju stalno neku komiku i neku šalu i neki brzi smeh. Nismo potencirali ovaj humor, niti smo ga usiljavali, nego smo pustili da to teče. I mislim da ljudi, oni neki sladokusci koji vole neki latentni humor, mislim da će se pronaći u tome. Mislim da sam od Laleta naučio negde da je porodica najbitnija i pre svega. Zajedno smo jači. Definitivno mislim da je to ta neka poruka. Opet aludira i asocira i na porodicu, asocira i na neki dobar tim. Negde smo pokušali da nadomestimo tu toplinu koja definitivno fali današnjem serijskom i filmskom programu. Zlatni dani, život je lep.